Ovu godinu završavamo sa nekoliko dobrih vesti, a jedna od njih stiže i iz autosporta. Naime, domaći autosport nije na nekom naročito visokom nivou poslednjih godina, međutim, pojedinci su se izdvojili i napravili uspeh izvan Srbije u belom svetu, kako se to često kaže. Jedna od onih koji nam je gostovao i prošle godine, koji je najavio velike uspehe, jeste Duca Borković. On je danas sa nama ovde da nam donese, kao što rekao, još tih dobrih vesti. Duco, ti si prošle godine napravio veliki uspeh u Evropskom šampionatu turističkih vozila, debitanska sezona, puno bodova, puno dobrih mesta. Najavio si sad već nešto novo kada si prošli put gostovao, ali sad kažeš da ima neke još boljih vesti od toga. Tako je, prvo smo najavili da će učestvovati u svetskom šampionatu turing automobila u klasi TC2. Međutim, ove godine se, zbog promene pravila, vozit će se dve klase. Sad sam dobio ponudu da vozim u najjačoj klasi sa među 16 najboljih vozača sveta, uključujući i Sebastijana Loeba. Dakle, Duca postaje deo elite svetskog turističkog šampionata. Tako je, kažem, napravit će 16 automobila, ja ću biti jedan od njih i koristit ću ovu sezonu da postignem što više dobrih rezultata, s obzirom da su jako dobri vozači, da su nova pravila za mene, novi automobil. Znam da će biti jako teško, da su to sve, kao što smo i rekli, svetska elita, da su to i donekle, kažem, vanzemaljci u automobilu. Ja ću dati sve od sebe, svi koji me znaju, znaju da uvek dajem sve od sebe i nadam se i nekom dobrom mestu. Budući da je novi automobil, da je sad, kao što sam i rekao pre ovog razgovora, i dosta snažniji nego što je prethodno, da se praktično sve promenilo, za tebe to znači dosta učenja. Kad ćeš ti prvi put svesti automobil, odnosno da li ćeš imati vremena da se do prve trke nekako prilagodiš samo tome? Pa Chevrolet koji ću ja voziti, on najkasnije dolazi od svih marke koji učestvuju u šampionatu i teško da ću uopšte stići da odredim jedan test, tako da mislim da će mi tek u Maroku biti i test i trka, što bi se reklo. I kad je taj Maroko? Koliko ćemo čekati dok te ne vidimo u automobilu? To je prva nedelja aprila, tako da ja do tada ću da treniram što više oko fizički, da možda malo učim staze ovako preko... Je li imaš tremu? Pa moram priznati, imam veliku tremu, nije to trema, više uzbuđen sam, ne znam uopšte kako ću se snaći, jer sad to prate, da kažem, i svetski mediji i nadam se i naši i to je sad onako neka druga dimenzija. Biti na stazi sa Loebom, sa Tarkvinijem i takmičiti se u iste kategorije nije mala stvar. Meni je taj Loeb bio idol, ja mislim da je on najbolji vozač na svetu, a sad nalazim se, sad kad sam gledao Wikipediju prekjuče, juče, vidim moje ime baš pored njegovog, tako da onako nije najmanje za vidjeti. Nadamo se da će on gledati u zadnji deo tvog auta, bar na nekoj trci u svakom slučaju. Nadam se i ja. Hvala puno. Duco, želimo ti puno sreće u 2014. godini. Nadam se da će ti biti sreća pri ruci baš na toj prvoj trci. Bićemo uz tebe i budi dobar. Hvala vam puno i sve najbolje u nove godine.